Ja nemam puno šta da kažem, potrudit ću se da razgovaram sa njim i da to bude dovoljno profesionalno. Bila sam u Zvezdari, bili smo u Zvezdari, gledali smo voz, izašli smo sa voza i kao i naslov, toliko je jako i tako njih dvojica i Grunu. I onda sam se samo setila, čoveče, sve po strani, Sergej Trifunović je moj omiljeni glumac, ajde da kažem i te generacije. Imamo gomilu nekih ličnih stvari gde je to što on radi, kako se profesionalno bavi i način na koji radi svoj posao te odredi. Ja ću ovaj voz pamtiti kao jedan od, a ostalima ćemo pričati. Ja moram samo njega da pitam, ne znam da li se seća, ja sam ga upoznao u vozu pre nego što je otišao da studira. Tako je, pokušaj da pričate, pošto sam daleko odavljeno. Tako da što se mene tiče, ja sam u tom vozu mislio i pre nego što je pošao da studira da je van serijski glumac. E, ono što smo shvatili nas dvoje, jer imamo prilično privatan stav prema ovom čoveku, da kada smo vidjeli ovu predstavu, moramo profesionalno da ga pozovemo da dođe kod nas u emisiju, jer je trenutno jedan od najvećih glumaca ovde. Trenutno od kad se pojavio, ali nekad neke druge stvari odu u prvi plan, jer sve što on radi, radi nekako jako i silovito. Tako da fokus na tome što jeste, Sergej Trifunović nas čeka, evo već ste ga i čuli, pa da počnemo priču. Ajmo. Nije dolaze, nisi morala dolaziš uopšte. Ja, nisam morala. Dobro mi došli. Tu je Čika Miće, pa ni on se nije mnogo promenio. Prijatelju, živeli! Ajvar ljuti, znaš, malo jači, ali odlično. Počet će pušiti, ne li pazite živo. Možda je trebalo da kupim i tortu. Šta kažeš, 92. godište? Ne pamti ti to. Ne pamti ni slobu, jebate. Tako se dobro razumemo da ne pričamo više. I dokle misliš da nosiš te jebenu urnu sa sobom? Živjeli, Mićko. Čekaj, Mićo. Mićko moj. Dok ne bude mogla da hodam sama. E, čekaj, aj sad prvo lepo da se... Lepo da se izmazio. Dobrodošli. Ja sam bacao se uhao. Ne, ja sam... Fajzerovan. E, da ti kažem, toliko mi je drago. Ja sam Fajzer, i meni isto. Baš smo treći. Da bude ovo neki, taj kao neki intimni moment. Pa jeste, prvo... Znači, Aleksandra kad me zvala juče, prekjuče, kao ćeš dođeš na televiziju, kaže, vidi, bilo onako zadrška 3 sekunde, zbog tebe ću doći i na Pink. A ona kaže, ali ja više nisam na Pinku. To mi kaže. Ali sam bio spreman, moram ti kažem, znači, ta ljubav je tolika da sam bio spreman čak da dođem i na Pink. Rekao si teško da ću doći na Pink. Da, teško, ali to teško je već nije nemoguće, razumeš? A što se tiče Boška Jakovljevića, hoćeš ispričaš gledalcima kako ste ti je upozorili? Tu divnu patetičnu priču. Ima ovaj... Divnu patetičnu priču. Ja idem iz vojske, iz Užica, idem kući, posljednji dan i ulazim u voz. U voz ulazi sa druge strane, tad je gužva u vozu od Beograda, Užica, ono putnika onoliko. I tu na vrat ulazi čovjek crna rolka. I priča isto ovako. Kako je crna rolka u junu, majko? Crnu rolku, veruj mi da ja tako pamtim. Sad kako je bilo. Sećanje su varljive. Kako se zove. I sad kažem, nešto pričamo i čudno mi postavlja pitanje. Sve što ja kažem mi postavlja pitanje. I vratim se kući, pričamo sve vreme od Beograda do Užica. Od Užica do Beograda. Ja dolazim kući i kažem, znate šta, ja sam upoznan stvarno čoveka koji će sigurno biti sjajan glumac. Majke mi. Ja kažem, jer oni su malo, kako ti kažem, na tu stranu zanimljivi da te potpuno izvedu iz konteksta, iz frejma svakodnevnih ljudi. I slušaj sad dalje. Ne, ne, čekaj, i slušaj dalje. Slušaj dalje, prolazi godinu dana, ja nešto gledam televiziju i kaže, televizija Beograd snima prvu godinu studenta dramske komedije i kaže, najbolji na prvoj godini Sergej Trifunović. Kaže, evo ga ovaj! E, ali vidite što je pora. Nije bilo najbolje, to nije postojalo. Ne, ne, to sigurno nije postojalo. Nisam možda lažno skroman, pritom ja nisam skroman, na primjer. Ali ono čega se ja sećam, znači ja znam da sam toliko pod adrenalinom jer idemo u Beograd, upišem akademiju i znam da sam tu nabao neki kupe s nekim gotivnim tipom. I da sam imao s njim divan small talk od 3-4 sata, nemam pojma koji je tip. Ja sam koncentrisan na svoj prijemni i vjerojatno sam tu, koristim njega da bi to malo...
sklonio misli na drugu stranu. Prolaze godine, vi krećete City, to je nekada 95. 6. 7. Ja snimam svoje prve filmove, vi me zovete, mi počnemo se družimo. I ti meni tek posle izvesnog vremena kad smo počeli da se družimo, kažeš, znaš ti da smo se ti ja upoznali? Ja kažem, ne. Ispričaš mi to za voz. Ja kažem, češ, kako je? Ja se ne bi setio u životu. Da. A da pamati faci. Tako da mi je to bilo, to mi je bilo gotivno. E, još jedan generalan podatak u vezi sa njim, zato što je Sergejev život, ja mislim da je kao jedna godina puta sedam, majke mi, toliko intenzivno. Imam beneficijalni razlijed, što je sigurno. 100% i trudnički sve što god hoćeš vidjeti. Ali čovek ima sigurno taj softver pun, ali neverovatna stvar je koliko pamtiš. Ne, ja pamtim gluposti, pazi. Sad smo recimo... Hvala. Ne, ja pamtim ništa. Da, tako je. On ne pamti ništa, o tome se radi. Pomenuta emisija koju si pomenuo, daš koji to režira? Ko? Student treće godine Radivoj Andrić. Ne znaš, evo kako danas zatvaram u kruk. Student treće godine Radivoj Andrić i to su neki naši početci, mislim, znamo se s akademijom, kao kad počnemo se rađivo. I sad, evo, pošto radimo ponovo seriju do koje ćemo doći kasnije u razgovoru, sad Raša priča događaj je sa prvog egzita. I ja znam da sam bio na prvom egzitu, ja sam ošte nećem Raša. Međutim, ja kažem, aha, dobro. On kaže, pa ja sam bio, kaže, ispred egzita, ja sam bio zamoljen da te čuvam, da vodim računa o tebi, da nešto negde, ne znam ja šta, pošto smo mene uvijek smatrali kao neki neutron. Ja kažem, jesu ošte toga, međutim, on priča događaj, i to je identično i sa nekim drugim ljudima s kojima sam prošao mnogo, da smo bili u istim situacijama, da ta osoba pamti isključivo stvari koje ja ne pamtim i obrnuto. Ja pamtim isključivo detalje koje ta osoba ne pamti. Tako da se uvijek složio neki puzzle, neverovatno. Ali je neverovatno, kad se priča o važnim događajima koji odrede nečije živote, kada se kasnije prave svedočenje o tome, sećanja su varljiva kategorija. I ne možeš čak i na svedočenje žrtve kada prođe mnogo vremena da ideš relevantno, tako da svako pamti svoj utisak. Upravo sam se, ima jedna divna anegdota iz Somborskog pozorišta, ima neki dekorator, gospodin Ković, imam 7-8 banki. On kažem da pamti. I kaže, ne, ovo je skorašnja priča koja samo potvrđuje ovo što znači. Dakle, i sad Kokan ga pita, pošto je čuo da je on u svoje vreme bio veliki švaler. I on kaže, čika, Steva, na primjer, kaže, misli da ste vi u svoje vreme bili. Čika, Steva kaže, genijalna rečenica, e, sine, znaš, to je bilo tako davno da više nije ni istina. Interesantno je, još interesantno je, ja sam sad, kad sam napisao i knjigu, evo i to imam. To je fan, da. To ćemo pričati. I sad, naravno, tri godine, onako, svači, to su pesme, priče, stvari koje su se definitivno dogodile, ali sad dođem do stvari koje, ja znam da su se dogodile. Ali kad krenem da ih pričam, blam me da ih pričam, ne, znam ih u detalju, to su stvari koje tipa neki ljudi koji su vrlo bitni u mom životu i uopšte bitni generalno. Ja sad znam, ja pamtim svaki susret, svaki sekund susreta sa Sean Pennom, na primjer. Ali ja sad ovako kad sebi to pokušavam da prepričam, ja delam sam sebi kao da lažem nešto. Znaš, potpuno si pozorom, da li je ovo istina više ili nije istina? Znaš, toliko vremena prošlo. Sad, naravno, ima tu jedan drugi deo koje sam također teo da pišem, pa nisam stigao. A to je taj Mandela efekt. Znate šta je Mandela efekt? Ne. Pa Mandela efekt je nešto što je nastalo 90. godina. Izvesna gospođa, profesorka sociologije, antropologije, čega god, u Johannesburgu držala neko predavanje. I onda je, naravno, vezan je za pop kulturu. I kaže, znate, postoje, kaže ti, određeni momenti u pop kulturi koji kao u kolektivnom sećanju imaju jedan određeni moment koga se svi sećamo koji se nikad nije desio. Na to se vratar nadoveže i kaže, pa da, evo, kaže, ja se sećam kako je Mandela umro 81. godine, naravno, Mandela živi još 15 godina posle toga, kaže, i onda se svi javili, pa kaže, mi se sećamo kad je Mandela umro. Sad svima je to ostalo, i sad najveći dokaz za to je, na primjer, ima ono, kako se završava We Are The Champions of grupe Queen. We are the champions. We are the champions, we are the champions, no time for losers, cause we are the champions. Kako ide kraj? E, name of the world. Kako nem? To ti pričam. Znači, of the world spada u taj kolektivno sećanje koje se zapravo nikad nije dogodilo. Sad ima recimo moment... Kako svi pevaju čoveče? Nema, poslušaj sve ploče, nema, u studijsku snimku ne postoji. On kaže to na Wembleyu, to sam uspio da nađem, ali ne postoji Off the World. Moguće da na Live Aidu. Ali recimo, na Live Aidu, da. Ali recimo, postoji sad, ima drugih primjera raznoraznih. Recimo, ja sam sad pišući knjigu, pisao neki esej. A čemu je knjiga? Pa vidi, knjiga je... Ajde, pokušali smo Ajvar i niđe veze, ali značemo i do toga. Značemo, imamo vreme. Ovo je prošlo vreme, Ajvara. Ne, ne. Nije, toliko je... Po pojo, pojo. Nije, ne.
Pa knjiga, pesme i priče, zove se Stovarište i... Stovarište, da, bukvalno, i jeste Stovarište. I bukvalno Stovarište. Ali to je život, pa dobro, znači i život je Stovarište. Naravno, nisam uopšte bio toliko arogantan da pomislim da ću pisati neku autobiografiju u ovako mladim godinama, niti mi pada na pamet, rodio sam se u siromaškoj radničkoj porodici kraja 19. veka, mislim, budalaštine. Koga to interesuje, moje detinjstvo i kako sam ja udarao komšinici i ružio loptu u vrata, mislim, budalaštine. Ali su to neke priče, neki momenti koji su vredni za ispričati, zaista. Neću da kvarim, čitat ćete. A imaš neku pesmu? Nemaš. Imam i neke, imam mnoge pesme. Ludilo. Poeziju su i proze. Dakle, šta sam teo da kažem? I sad pišem neki esej o Cici Peroviću, koji je za mene naš najveći glumac. I kažem ovako, i se sećam se iz knjige Godišnjaka Ateljea 212, da je vrlo pedantno, postoji svaka premijera, svaka kritika koja izašla na tu premijeru i gostovanje Ateljea na Broadwayu. Gde je izvesni John Simon, ja znam ko je John Simon, čuveni pozorišni kritičar, piše, dakle, pošto je u tom trenutku Richard Burton bio nominovan za Oscara, za tu istu ulogu koju igra Cica Perović, dakle, ja se sećam kako kritika počinje rečima, žao mi je što gospodin Burton sinoć nije bio u teatru tom i tom da vidi kako gospodin Perović igra Olbija. Sad kreće esej, ja se toga sećam. Tražim knjigu, zovem Cvelete, Cvele nema knjigu, zovem Ćalete, Ćale nema knjigu, da li nađem knjigu. Otvorim to, kažem, evo ga, John Simon, ide. Ne postoji ta rečenica. Znaš, Milutin Petrović mi pričao, kaže, gledao je film Birdie o Charlie Parker, o Clint Eastwooda, i kaže, seća se momenta kad Charlie Parker, pošto je naravno džezeri se loži na Stravinskog, i sad dolazi na vrata Stravinskog, drogiran, da zvoni, i kaže, seća se momenta kako izlazi crna sluškinja, izlazi Stravinski iza nje u šlafru, kaže, ko je to? Kaže, neki crnac, i zatvori vrata. I kaže, ponovo gledam taj film posle 10 godina, nema te scene. To ti je Mandela efekt. To je nešto što je, sad pitanje zapravo, sad dolazimo do vrlo bitnog metafizičkog pitanja šta je zapravo istina, šta se to zapravo desilo i šta je to zapravo u našem sećanju to što se desilo. Ali da ti kažem, to je vrlo interesantno. Po sve stvari, ja sam ranije kad su me pitali, kad bi gostovala u Milioneru koja bi bila osoba koja bi pozvala, Sergej samo da se javi. Zato što ne bi, 100%. Ne bi 100%. Ja sam bio Milioneru i nisam bio taj koga sam zvao. Čoveče, bio si u novogodišnjem Milioneru i bio... Stali smo dva pitanja pred. Stali se, a s kim si bio? S Milicom? Bio sam sa, ne, bio sam sa, ne. On je bio sa Češićem, ok, izvijem. Tanja, čekaj bre, od... Tanja Bokan, igrala je sa mnom u Crnom gruji. Tanja Bokan i ja smo bili i bilo je pitanje... Vi ste skoro došli... Ne, pokinuli smo, smo došli dva pitanja pred kraja. Bilo je pitanje najveći vodopad na svetu, to je onaj Anhel, 9710 metara, to znam, slučajno znam, pošto imam geografiju. Slučajno, da, baš. Nije, ali kažete, ja pamtim gluposti. I sad dolazi pitanje dan ustavnosti Finske, ovo je vrlo interesantno. Pa znam iz pitanja. To je pitanje pred poslednje pitanje, za Milijan. Dan ustavnosti Finske, pa sad, je, ne znam, 25. maj, 4. februar, 5. jun. I ja sad idem logikom koja možda ima smisla, možda i nema smisla. Ali to je, pošto je skandinavska zemlja, da bi dan ustavnosti trebalo da bude neki najtopliji mogući dan. Ja kažem, gađimo 5. juni. Ona kaže, ne, neću se kockam, pošto ide za dobrotvorne svrhe, za decu. Neću se kockam s parama za decu. Ja kažem, molim te da gađimo. Baf, odustanemo. Ja kažem, dajte da vidim šta je odgovor. 5. jun. I naravno, sada ću se ubijem. I onda je bilo... I tako zapamtiš kad je dan ustavnosti. Pričamo fantastičan razvoj. I onda kažem, ok, ostalo još jedno pitanje. Rekao, daj da vidim koje pitanje. Samo jedna planeta u Sunčevom sistemu se okreće kontra od Sunca. Koja je? Tapa, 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 tapa. Ja sam, recimo, sad više ne znam tačan odgovor, recimo da je bio Uran, na primjer, koji je izgubio status planeta. Ja kažem, rekao, ja bi išao na Uran. Puf, tačan odgovor Uran. Ja, naravno, popiznim i kažem, sad ću se prijaviti u Milionera. Ja se prijavim u Milionera kod Zeki. Vrlo regularno, ništa ono. I ne prođem brze prste. Ne, ja ne prođem. Ćao. Išem svi mi kao, Sergej Trifunović se nama prijavio, kao se super. Ma ne, moguće, gledaj, nemaš, isključili se. Ne, ne, nisam prošao brzi prsti. Ma nisam isključili se nešto, šta je s tobom? Nisu mi nešto isključili. Ma nešto se zamerio nekom iz produkcije. Ne, veri mi, brzi prsti su nisu se niko zamerio ništa. E, dobro. Samo još jednu stvar da vam kažem koju ćemo ostaviti sa strane. Njegov, kad smo već kod tog voza, ali ne ovog što smo počeli priču sa njime, već ovu kako ste vas dvojice počeli vaše upoznavanje, pa onda to kad si video film koji je zapravo režirao Raša Andrića, da nismo ni znali u kom su studenti te klase za koje i dalje tvrde da je jedna od najboljih. Koja? Tvoja klasa da je jedna od najboljih ikad. Dobra klasa, sigurno. Sigurno. Zapravo, onaj kog smo danas ostavili i koji neće biti u studiju, a to je Sergej Trifunović, političar, je zapravo svoj televizijski prvi kadar imao na... U Dnevniku. U Dnevniku RTS-a. Pa to su protesti 1991. 9. mart.
Mi smo prva godina. Počinju... Dakle, prvo, ja sam politički osvešćen 9. marta 1991. godine. Jer ja sam došao studiran glumu, ništa me ne interesovalo. Politika nisam se bavio time. I onda silazim, ustajem, ujutru imamo nedelja, imamo vežbe dogovorene. Vojin Četković, Nataša Ninković i ja. I ja ustajem, pošto ja stalno kasnim. Nemoguće. Evo sad sam na ovoj emisiji, ovo je prvi emisiji gde sam došao... Zbog Stefana Milenkovića i to ću da kažem. Ne, slučajno sam došao ranije, imao sam vremena. Pa me Bog kazio da čekam još duplo, nije bitno. Uglavnom, ne treba dolaziti na vreme, to ću da vam kažem. Već ako ste stvorili naviku da kasnite, nemojte dolaziti na vreme. Budalaština, bacanje vremena. Svog, tuđeg sad, jebi ga. Uglavnom, ja se spremam, ustajem i moj cimer mi kaže... Imao sam dva cimera, jedan je bio Goran Daničić Žućak, koji je, nažalost, otišao pokošen u ovom užasnom čemu god. I drugi je Čop, izvesni koji je studirao rudarstvo. I sad ustajem i kaže Čop, bacili su suza vas na demonstrante. Ko je bre demonstrant? Koji suzav? Čom priču? Silazim napolje iz Dimitrija Tucovića, čekam, vidim prazan grad, nema nikog, nema busa, nema ništa. Prolazi sat vremena, kasnim na vežbu. Krećem peške, ovi će da me ubiju, nema mobilnih telefona, nemam da kažem, razumeš, ništa. I ja kao dolazim do Londona, buf, kordon milicije, njih 200 ovako, upleteni u kozaračko kolo. Nekako to prođem, tamo kreće ludilo, nekakvi vodeni topovi. Izlazi ortak pre meni, koga, by the way, znam iz obdaništa. Ne, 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 ja vam kažem. Prepoznam ga u sekundi, kao Mišo. Ne stane, kažem, šo, jer on kaže, beži, pucaj u gumeni mecima. U tom trenutku gumeni metak mi odvali ovako vrh Mont Jakna, ovde, puf. I ja kao, vu, i sad dolazim tamo na akademiju 6 sati kasnije. Kažem, ljudi, majke mi, oni kažu, dobro, sedi, smiri se, znamo sve. I to je moment kad se ja politički osvešćam. A taj nastup se dešava... To je taj osjećaj za kadar, da od svih demonstranata imaš krupan kadar. Ne, ne, fora je u tome što je Vlada Jeftović jako ga nerviralo što ja imam dugu kosu i užasno se trudio da me ošiša i da mene i Glogovcovski izvadi minđuša iz uveta, to ga je jako nerviralo. I tako je čas počinio, nuđi, kaže, Glogovac Trifunović, gvožđe. Gvožđe, stavimo gvožđe. I a onda je zapravo bio fazon, kada ćete se ošišati, Trifunoviću? I onda je rekao, ako se ne ošišate, vi niste više student ove akademije. I ja onda dolazim, obrijem glavu i namažem je nekim uljem ovako da svetli. Dolazim na čas i kažem, jeste zadovoljni? Naravno, to je bilo s protesta. Dva dana kasnije mi odlazimo, počinje leka na Terazijskoj česmi, Digi Dagi. Dolazimo i mi, svi studenti, napuštamo časove. I ispred Skupštine, dakle, u trenutku, naravno, mi smo strani plaćenici, narkomani i već kako to sve ide. I sad, naravno, verovatno da je tom i takvom RTS-u, koji nije ništa različito od ovog sadašnjeg RTS-a, zgodno za taj kadar da ima jednog ko baš liči na narkomana i stranog plaćenika, a to je ćelava faca sa ružičastim lenonkama koji viče ispred Skupštine. Ubice! Pederi! I sad tako počinje dnevnik. Puf, moja ćelava glava. Znači, moja keva, naravno, doživlja fras. Kolja, koji je direktor studentske televizije, sedi sa svojom majkom, koja je, naravno, na strani čeka Slobe, kontra svojih sinova, naravno, i kaže, Kolji, i? Sad će ti meni da kažeš da je ovo student. Kaže, Kolja, jeste majko i to mog fakulteta. Znači, tako da, interesantno. To je bio moj debi, je zapravo bio politički. I sada politiku ostavljamo po strani, zato što baca svetlo na ono, ima ta fantastična rečenica od Aleksandra Tijanića, nikad ne veruj čoveku zva zanimanja. Fokusiramo se na glumu, jer ti si toliko dobro. I sad, otišli smo u tu Zvezdaru. Ne, ne, aj stvarno. Ali ozbiljno. Znaš šta, otišli smo zajedno i bez obzira na sve predomiče, sve ono što smo gledali i voljeli, kad smo dolazili da te krademo kolima sa bureta baruta, da idemo u provod i tako dalje. To je bilo! Dođemo u pozdravište, sednemo ovako i Aleksandar se mi kaže, Bože, kako je ono? Pa je to, ja ovo nisam vidio. Pa ne, liči na ćale. A da ličiš na Tomu, da, sad imaš te brkove koje za ljudima. Ali stvarno si, ne znam sam da li je to taj voja koji je par, kažu da često i partner može da izvuče. Ne, ne, sve, vidi. Tu je sve. Voz je čudo, mislim, voz nije predstava. Voz je čudo, voz nema formu pozivnične predstave, on nije, mislim, ja mogu da kažem, naravno ima vezi sa godinama i zrelošću koje ima vezi isključivo i najviše sa tim tekstom koji je. Jer ja u 7 godina, koliko nisam bio na pozivničnim scenama, ja sam uporno govorio kad bi mi slali neke tekstove, a slali bi mi neke tekstove koji su, kako bi ti rekao, nisu baš dovoljan razlog. Uvijek sam onda izmislio floskulu koja glasi ovako, pošaljite mi neke reči vredne za izgovoriti na sceni. I onda, naravno, univerzum te čuje uvek i onda ti pošalje uvek ono što tražiš. I ovako stiže taj tekst od Voje
Voja te zvao? Naravno. Pritom, ja nisam Vojto režirao. Da. Pritom, govoreći tu floskulu, dajte mi reči da vredne za izgovoriti na sceni, ja mislim na klasike, ja mislim na Šekspira, mislim na Dostojevskog, mislim na Marlo, mislim na nešto što je već, kako bi vam rekao, Čehova, ne sanjujući da će doći sa te strane, sad kao iz Amerike, u nekom, znaš, kao ja nisam baš neki fan američke dramaturgije, koliko god sam prozapadni čovjek. Primio sam Pfizer, ali nisam baš. Opet sam više fan, dakle, vrlo više fan ruske dramaturgije, u svakom smislu. Tako da, ja sad ovako to čitam i ne verujem što čitam uopšte. I onda, naravno, dolazimo, zovem odmah Voju, pustim suzicu negde oko 11:15, pročitam to, zovem Voju, kažem, kad počinjemo? Ka? To je ludilo, mislim, dolazimo sad tamo, ali to nije dramski tekst, to je novela u dramskoj formi. To je pisano kao novela u dramskoj formi, to nije pisano za pozorište, niti za film. To je Tommy Lee Jones od toga napravio sedeći film i mi smo napravili predstav. I neki Rusi su još napravili predstav od toga. Ali to je, meni je trebalo da raščivijam šta ovaj čovjek uopšte priča. Nije bilo jasno što. Mi smo 4,5 meseca to radili. Štrihovali prvo sa 90 strana na 60 strana, a onda je gadno jer ste samo vas dvojica, nemate nikog drugog, nemate da što pozorište, dobro zato što je timski rad, ovde nema tima, nas dvojica smo. Pritom, nas dvojica smo u nekom periodu od 4,5 meseca gde padaju neke kiše, gde Gaga Nikolić leži na samrtnoj postelji, gde Marinko Mađge leži na samrtnoj postelji, znaš, onako smo potpuno, prilično smo razjebani, u svakom smislu. I onda nas je to sve nekako, pšuh, to je tri života. Samo treba da kažemo gledalcima da je sve što si sada rekao zapravo negde ideja te predstave toga što vi radite. Ti si crni, on je beli. Da. On je profesor, intelektualac. Pitanje ko je tu beo. Da, on je crn, a on je beo na kraju. Pitanje ko je tu beo, ko je tu crn. Ti si bivši... Ja sam ubica. Ti si ubica. Ti si čovek koji je izgubio decu. Ti si čovek koji ipak veruje u Boga i spašavaš u jednom... Nemoj da prepričamo sve, molim te. Pusti ljudi da gledaju. Dobro. Samo hoću da te pitam. Koliko je... Pričao sam s nekim ljudima, ja sam pored tebe naveo i kako je Voja vanserijski u toj predstavi. Koliko ste jedan drugog navukli na taj... I znaš što je? Zato što stvarno, mi smo vam toliko verovali u toj predstavi da onog trenutka kad igraš srčani udar, ovo mene gura kaže, ovo je stvarno dobio srčani udar. Ljudi zaista misle da uvijem srčani udar. Čoče, ti si ljubičast. Pa da. Ti si ljubičast, to je srčani udar. To se vas dvojica. Pa znaš šta, vidi, partner ti je sudbina, tu nema priče. Dakle, ti si isključivo onakav kakav je tvoj partner. Zato se ja stvarno trudim uvijek da moj partner bude što bolji. Iz sebičnih razloga kako bih ja bio bolji. Znači, nema tu. Zapravo, to sam već negdje rekao i dopalo mi se kao, a formulacija pa će promeniti. Dakle, gluma, to sam rekao u Agape, onaj fenomenalni emisiji kod onog divnog čovjeka Gajše Kapsula. I zapravo sam došao do formulacije da gluma nema lice glumca. Dakle, gluma nije glumac koji nešto radi. Dakle, nije Robert De Niro, nije Marlon Brando. Gluma je interaktivni prostor između dvoje ljudi koji nešto rade. Ta razmena, to što gledaš u vazduhu, ovo je gluma. Taj međuprostor. To šta mi razmenjujemo jedan s drugim. Ali mora da ima ko da razmenjuje i mnogo je velika razlika. Apsolutno se o tome... Ti dečko možeš da razmenjuješ, a neko baš i ne može da razmenjuje. Tako je. Zato je vrlo bitno. Zato ja sad, kad me zovu da nešto radim, ne pitam više, dajte mi scenariju da pročitam ko je reditelj, nego pitam ko igra. Prvo pitam ko igra. Znači, to je najbitnija stvar od svega. Sa idejem da... Osim ako nije, ali onda pričamo samo o parama. Da. Sa idejem da odu da pogledaju voz obavezno u Zvezdara Tratu. I onda će da vide o čemu pričamo. Kaži... Partner. Rekao si da sad je rekao da gluma partner, a ti si tvoja omiljena. Šta tvoja omiljena? Tvoja omiljena. Partnerski je od Hajvarda. A, dobro, da, izvinjam se, nego sam mislim, ja sam hteo to, sam mislim nešto drugo. A kad je partnerski odnos u pitanju, ja sam rak. I ja sam taj ajvar doživeo... Ti si rak? Da. Meni mesec su raku. E, gledaj. Šta si pozvao? Strelac. Ti? Duplo škorpije. Šećeru. Kuklo, zamisli da sam ja bio duplo škorpije. Šali se. Duplo škorpije, mesec su raku. I onda dođe ajvar i od prve scene, od te pasivne agresije između vas dvoje,
od tog života partnerskog, gde u stvari se sve podrazumeva, a ništa se ne podrazumeva. Ne vide jedno drugo, a u stvari toliko žele da razgovaraju. Sve vreme su zajedno, a ne pričaju uopšte. Koriste sve elemente da bi jedno drugom pokazali koliko žele da pričaju, koliko se nerviraju, a u stvari to uopšte ne. Ja sam bio fazonom, je li moguće da su ovo sve napravili ovako, da to izgleda tako kako izgleda? A to je 4,5 meseca. To je ono zašto ja govorim da... Jel' kod tebe, pazi, vozi 4,5 meseca. To ti je neka mera izgleda. Pa ne, nije. Recimo, druga predstava koju trenutno ne igram, a inače je živa, Bratić iz BDP će me premestiti u Slaviju, ko voli Utopljena duša od Isu, nju smo radili 3,5 meseca. Dobro. Mislim, znaš, taj neki... Ma dobro, Ajvar. Ne, moraš Ajvar, zato što je to toliko univerz. Znači, ti si... Hoću da kažem, vrlo je bitno, ima veze i sa Ajvarom, zato što je Ana Marija Rossi držala probe za Ajvar mesec i po dana, kao u pozorištu sedi. Znači, vrlo su bitne probe. Vrlo su bitne to što nađeš na probu, to što se izlomiš, da nađeš nešto peto, šesto, deseto, što ne bi odigrao na prvu loptu i ono što piše. Ti moraš, kako bi ti rekao, da učitavaš, razglabaš tekst, da ga razmontiraš, da nađeš neke druge stvari underneath, što bi se reklo. Tako da... Probe, a ne zvone i praporci. Samo su probe. Kažu, posle tog prikazivanja na RTS-u, bez obzira na u bioskopu, veliki 1,2 miliona ljudi ostalo, u stvari, raspravljali o tom Ajvaru. I ono o čemu smo pričali s Natašom Ninković, ta scena na kiši deluje emotivno, svetski, kidajuće, kako god hoćeš. Jeste. Zahvaljujući Nataši Ninković, koja je uporno žela da je snimamo što duže. I zabavimo mi Dodik Kuć. I ne izmišljaj. Ne izmišljaj, bila nam Nataša. Dobro, dobro. Malo sam ironičan, žalim se. Mogu sa Natašom. Pa vidi, ne, ta scena, mislim, u suštini, Ajvar ima 3 noseća stuba. Jedan je, dakle, ta Madera. Cela Madera, zapravo cela. Ja mislim da su Kičić i Aleksandar su apsolutno fenomenali. Kičić je meni nikad bolji, čak od Kengura ga nisam imao tako fenomenalno. Sad sam htjela da bašim Kengura. Cela scena Madera je fantastična. I dobro napisana i odlično odigrana. I pogotovo što je 4 ljudi. A onda je naravno ide ta kiša. Meni je i oni dolazak porodica. Meni je i porodica kad sede. Užice, tako je. Znači kad kažem Madera, ručak Užice. Aerodrom je kida. To su... To su onako tri... Usudi bi se da kažem antologijske scene, ajde da kažemo novijeg srpskog filma. Onako nekako... Možda je preako to reći iz usta glumca. Ali izuzetno dobro odigrano sa tačnim emotivnim presekom. Probe. I reditelj koji apsolutno zna šta hoće i zna šta neće. I druga stvar, ti si taj neutron, ti si dečak. Ti ćeš i sa 70 biti dečak, ti si dečak. Ali daj boj. Ali... Ti si takav muž i takav kriza srednje godine. Biću. Biću ako Bog da. Još sam mlad, ali biću. Taj Ajvar je genijalan. On je rekao, Nataši Brown, napravili se od Sergeja pravog muža. Razočaran u krizi srednje godine. Sve je okej. Ali zabavljate to. Jako. Znaš šta je poenta? Poenta je da je ta priča... Evo, mi sad znamo ljude kojima se to dešava, bliskim ljudima. Znači, to je tako. Svi mi znamo ljude kojima se to dešava. Kuku. Svi mi znamo ljude kojima se to dešava. Znači, pritom, to nije to nikakav bračni film. To je zapravo film, ja sam to krstio kao film o umiranju ljubavi. To je što je mnogo bitnija tema. Dakle, bez obzira da li ti imaš 19 godina, pa si prvi put u životu voleo, pa si s devojčicom svoje 16. godine, taj moment kad umire ljubav je najstrašniji moment ikada. To je onako nešto... Znači, ja sam u par veza više potrošio vremena da nikako nisam mogao da odem, a umrlo je. I onda nekako uporno puštaš da se to de i to se razvlači i razvlači. I boli koliko se razvlači. Boli što je već mrtvo. Boli što se lešina razvlači. Do momenta kad neko zaista, kad nekom ne izleti osigurač ili neko ne izleti pod kamion, da kaže više dosta. Ili neko ne uđe, kako kažu, ne možeš ući u pun autobus, onda obično neko uđe i desi se to što se desi. Znaš, tako da je to, umiranje ljubavi je prilično bolna tema. Ima jedna super pesma, nekako se setim, parafrazirat ću da ajde da se rastanemo pre nego što počnemo da se lažemo, pre nego što počnemo da se izbegavamo i da se volimo manje. Tako da, to je priča delimično i o tome. Gde ćemo sad? Gde god, da. Da, idemo tamo. Ali ajde da pričamo o nečemu što će tek... Ajde da pričamo o ljubavi, ajde svoje tajne budice. Jesi slušao Baby Doll Act, jesi? Pa mislim da si volao pesme Baby Doll. Kako ne, pa to smo zajedno. Pa dobro. Kad izašao taj album, zajedno smo slušali taj album. Da, da.
Onda govori da, da, nema pojma o čemu pričaš. Ja se toga sećam. Da, da. Ako je bilo ono vezano za Bure Baruta, sećam se. To je tu nekako. E, ali Bure Baruta. Nešto mi je žao. Evo bi ja sad da kažem za Bure Baruta. Bure Baruta, onda kad sam gledao, mi je bio, ok, super mi je bio. A onda, jedno večer, tako, pio sam neki bezalkoholni koktel. Aha, sigurno. Popio sam dva, tri bezalkoholna koktela. Zašto dva, tri, ako su... Dobro, pa tako, tako mi... Voli slatko. Razumem, voli dačka. I ovako sam pustio, bio sam sam i počeo sam da gledam Bure Baruta. I onako, od scene do scene, vidim kako idu sve dva keca iz rukava. Četiri keca iz rukava. Dva keca iz rukava. I sve vreme... Fantastični glumci, vrhunske priče, ono, emotivne, ono, do kraja. I kažem, je, kako... Evo, sad sam ga tek usvojio. Da, ti neki filmovi zaista sa vremenom dobiju nešto neverovatno. I što više, pritom, recimo, ja sam uvek više bio fan predstave Bure Baruta. I dalje mislim da je ta predstava bolja od filmu. I meni je žao, sad su Miki, izvini, digresija, pričali Miki i Boško o nekom bivšem Beogradu. Meni je žao što nisam bila deo Beograda kada je bila ta predstava. Bila si, evo, 1996-1997. 4. septembra 1996. sam se doselila, tako da to je to. Ali igrali smo mi to? Nisam to. To što ti nisi išlo pozorište, druga strana. I tačno, minus za mene. Diskoteka bila pozorište u to vreme, šta je? Tako je. E, ajmo sad za ovaj, šta si rekao, za film da usadim? Pa da, neki filmovi, znaš, ja sad gledam neke čak filmove u kojima sam učestvovao, koje sam prezirao. Koje? Pa neću da ih imam. Dobro. A gledam, kažem, što to možda nije tako loše? Znaš, ili meni pada kriterijom, što baš i nije slučaj. Ja sam sve na drkanigu zapravo, što se stari. Ali neki filmi zaista im treba vreme. Što si se gledao Amarkord, na primjer. Prespavanje. Nisam gledao 15 godina. Koji bi Amarkord? Neke scene koje se ušte ne sjećam. Znaš, ušte se ne sjećam momenta kad fašisti pucaju na gramofon, na tornju crkve koji svira Internacionalu. Sam zvonu, kad je ovo? Gledao sam film 100 puta. Gde je ovo? Znaš, i neke stvari koje potpuno ne vidiš. Gledaš nekim drugim očima, gledaš neke druge stvari koje su ti bitne. Ali, to je tako... I opet Mandela efekt, i opet Bog ti pita šta ti vidiš i čega se ti sećaš. Sećaš se onoga što jesi ti u tom trenutku. To je vrlo interesantno. Bure Baruta, mada je meni negde film... Bili smo nedavno na predstavi Osama Kasaba u Njujorku. I prvi put sam odlična. I Andrija Kuzmanović je malo na tragu. Genijalan je tu. I prvi put sam, to sam mu rekla, i desilo mi se nešto što se nije desilo od kad je Sergej bio ta najveća zvezda nove generacije, da odeš u pozorište. Nas dvoje su sedele neke dve devojke ludo zaljubljene u Andriju. Normalno. Da, normalno. Pa što je red da se devojka zaljubi u Andriju? To se čini mi se nije dešavalo još iz tog vremena kad si bio nenormalna zvezda. Ubistvo s predumišljem. To je negde... Krsman. Da, Major Krsman i ti, Glogi. Da, 1996-1997. Bemo ga više, nema pojma koje su te godine. Ne razumijem se više godine. Da, začuo sam se o samostalnoj igri kad mi igramo voz u ovom normalnom režimu, a sad nisam stigao nikad da odem, ne znam kad je, pa volio bi da vidim to. Ima Andrija nešto tvoje, ali više voliš da pričaš o drugim. I to sam već čuo od par ljudi. Neko mi je rekao, znaš, kastovo bi neko ko je malo mlađi Sergej Trifunović, a to mi neko da više dođe Andrija Kuzmanović, što je super. I da ti kažem, Darko Bajić se osvrnuo baš na tu tematiku. Ja mnogo volim Andriju. Što je nešto, ne? Na vas dvojicu, na glumačku umeće i na to koliko vladate svojim poslom. Fenomenalno. Ajde, stvarno, da gledaj, sad ovdje ima... Prvo da ti kažem nešto, pitao sam ovog reditelja. To sam malo puža. Hate Sloveni. Pošto sam gledao poslednju Srbinu u Hrvatskoj. I znam da si ti bio tamo, sigurno. I izuzetno sam se zabavljao dok sam gledao taj film. I sad nekako po castingu bi trebalo da si i u reklami. Ja kažem, a de je Sergej u reklami ovde? On kaže, e pa birali smo to da bude pripadnik svake nacije, pa zato Sergej nije u reklami. Ja sam pripadnik svake nacije. E pa vidiš, onda je pogrešio. Ali ovaj, kako ti je taj posljednji Srbin u Hrvatskoj? Potpuno drugi žan. Pa ne, nešto, ja sam, nažalost, ja znam prve draftove tog scenarija, ličen iz nekog razloga, micao onako lagano u svakom sledećem draftu sve ono u što smo se mi zaljubili u taj scenariju. Ja sam treba da igra nešto potpuno drugo. Međutim, ta uloga je bila na kraju nešto, nekako kamen, na kamen od nje nije ostao. Ja sam rekao, zašto ja ne mogu ovo da igram, prosto nema ništa, nema mesa, ali pošto volim i njega i volim njegov mozak duhoviti, ja sam mi uzmano, daj da odigram nešto
evo, čisto se, evo, rekao, mogu ovog generala, ako ti nije niko podelio, ajde, hoću. I onda je to, onda sam odigrao, i ono je bilo čak zabavno da radim generala, zato što je on, to je Vladica Milosavljević primetila kad je gledala Zvala me preko noć, to jeste posveta George C. Scottu u Doktoru Strangelu. I on se čak i zove, on se zove General Turchinson, i taj General Turchinson, to je jedna od najbriljantnijih uloga ikada, jednog od najbriljantnijih glumaca ikada. To je zapravo moj omaž. Taj Christian S. Lee Turchinson je omaž. Mislim, svi voditelji ovako kažu tako. I znaš šta je fora? Fora je da kad nam dođu vanserijski glumci, evo imali smo to i sa Radetom Šerbićem, oni nekako više vole da pričaju o glumcima koje vole i koje poštuju nego o sebi. Tako da evo ti si sad... Pričate, meni to je dosadno. Ja sam uopšte imam da klijem glavom, jesu, ja sam genijal. Vidi, nije, uopšte nije dosadno, a sad ajde da... Meni je dosadno, tebi nije. Nije mi dosadno. Moram da kažem još jednu stvar. Sa Skorpijom, ako nastavite, tako, ići će razvoj o tome. Nije, jeste, nije. Pa si tri Skorpijus ovde si. Suština je da... Kad sam gledala Montevideo, sve što ti ispričam, to nismo se videli, bila sam u bioskopu. Zatim da gledam Montevideo i pojavi se prvo ovi klinci i onda se pojaviš ti. I onda shvatim, Bože, Sergej je sad glumac srednje generacije. E, grozno. Aleksandar, više nisi mlada, ti si sad... To mi je trenutak zvanično kad sam ušla u srednje godine, znaš. To je prva stvar koju sam htjela da ti kažem. Ali... Ima sljedeći level kad počne ti govore vi. Ljute pričali o tome. Ključe smo, da. Nego... I najstrašnije. Dolazi mi i kaže, a jeste vi? I kažem, ej. Pa ne, ali kao zato ja tu... Kao naravno si iz poštovanja. Okej, poštuj me tako što... A sad to nije više neke... Ne mogu ti kažem, nema se neki strah od godine, nego je to prosto... To je normalna stvar. Ma ne, nego ti godina nije ne osjećaš ih. Nego prvo što ih ne osjećam za početak, drugo... Govorite mi vi kad napunim 96, jebate, mislim, govorite vi sad... To su planovi za budućnost, to tako te volim. Ne osjećam možete da sam ništa stariji od vas. Hoću da te pitam, je li ti samo ja govorim da ličiš na Tomu? Mislim, ja vidi bio Bane, ti, Toma, baš bi volio da dođe u studio i on je nešto sad snimao. Pa ne, ja mislim da sam više na Kevu. Pa ti si Bobin sin, ali fizički... Pa mislim i fizički i genetski sam se ja bacio na njih, na te Ivkoviće. Da, kad smo kod toga, sad sam pričao ovde Ivkovići, dakle, moji su Ivkovići iz Neveselja. Ja sam rođen u Mostaru, a Glogovac je iz Trebinja, odnosno Dramiševo, pored Trebinja. I sad bili u Oslo, Voja i ja igrali voz. Nešto smo se rastorili, Voja me zove, dođi odmah u pizzeriju tu i tu. Ja kažem, dobro. Dolazi neki tip onako ćelo s brkovima, kaže, ćao, ja sam Pero Glogovac. Ja kažem, Glogovac, any relations, on kaže, naravno, braća od strica, Dramiševo, sve ispriča. Kažem, ja, oludilo. Kažem, ja sam Hercegovac, kaže, odakle, iz Mostara, moji su Ivković iz Nevesinja, kaže, moja majka je Ivković iz Nevesinja. Ispostavi se, da skratim, da postoji čovjek koji zove Pero Glogovac, koji je blizak rođak Nebojše Glogovcu po Ćaletovoj liniji i blizak rođak meni po Kevinovoj liniji. I tu smo konačno kosmički pomirili taj generacijsko pitanje. Mislim, to je zaista suludo. To je genijalno. E, slušaj sad, ajde kad smo kod genijalnih stvari, juče te zovem, u ponedeljak te zovem i kažem, me dogovorili smo se za utorak, na speakerfonu sam, ti kažeš, ej, čoveče, na probi sam, dogovor za sutra, sreda mi je slobodan dan. Čovek koji proba, i sad na Instagramu vidimo da ste tu ti i Radivoje Andrić, i to već zvuči super. I onda vidimo neku genijalnu ekipu za koju ne znam da li se skupila u kafiću ili se skupila oko nekog posla. Srećo, nije se skupila u kafiću, skupljala se, boga mi, prilično mučno i prilično teško na probnim snimanjima koje su trajale 2 meseca. Ajde sad to, ta reprezentacija. Tapa, tap. Pa evo ti ovako. Dakle, cela priča počinje pre 10 godina. 10 godina, kad ja ne mogavši više da izdržim pitanja mesara, poštara, taksiste, kad će Crni Gruja, i sam negdje želeći da ga radim, a nekako ne bivajući zadovoljan onim što je... Jer ja sam izašao iz Jezdića, ušao na nešto što... Ja sam rekao, ja ne mogu ovome da igram. Ovo je jako loše napisano. Ali to je kod danas to ono što se sve piše levom rukom režira, desnom nogom, a kako bi ti rekao što god. Ja rekao, ljudi, ovo nije... Pritom mi od celokupne srpske istorije, koja je mnogo zanimljivija, bizarnija i uzbudljivija od istorije Plantaženeta i Tudora, mi smo uzeli samo nekih 0,001%, to su neke svinje. I ljudi u kožosima. Ja sam bio fazon, ajde da to prebestimo u neko malo uzbudljivije političko vreme. To je naravno Sobrenovići, parlamentarizam u Srbiji, počinju stranke, Pašić. Ti si meni pričao o Apisu i o tome. Ja sam to pričao pre 100 godina. Ja sam inače fasciniran ti delom istorije. Da.
Onda nađemo Srđana Ćešića koji nije pisac po struci. Srđan Ćešić nikad izvini. Jedan od najgenijalnijih televizijskih formata. I on genijalan. Jedan od najbizarnijih, najluđih mozgova ikad. Pritom, on nije čovjek koji završio dramaturgiju. On ne poznaje zakonitosti dramaturgije. Što ćemo se sudariti u procesu pisanja. Jer on ne ume da piše to. Ali takav dijalog ne ume da napiše niko koji je izašao sa dramaturgije zadnjih 46 godina. Prosto ne ume da napiše tako duhovi dijalog. Nemoguće. Sad će ga prozvao. Ne, apsolutno. Ne postoji niko, ja to odgovorno tvrdim, da ne postoji niko ko ume da napiše dijalog kao Ćešić. I? I sad krećemo to da, naravno, ja zovem Raša Andrića kao prvog jedinog mogućeg Raša koji kaže, on nije baš my cup of tea, ali kao ajde, pozabavit ćemo se time. Naravno i Raša se kasnije zaljubi. Onda Raša zove svog oca Vladu Andrića, čije komemoracije upravo ispred RTS-a, na koji će doći kad završimo čovjeka koji je bio također jedan od nosećih stubova RTS-a i tog dečijeg programa, čovjek koji je režirao prvi šešir profesora Koste Vujića, čovjek koji je radio, nama bio skript doktor i na Munjama. Znači, ni Munje, ni Kengur ne bi izgledali tako da ih čika Vlada nije uvotio. Znači, to je jedan ozbiljan gospodin. I sad, naravno, dolazimo, onda se vrtimo u krug, onda dolazi Miša Mogorović, Arte Popcorn, producentska kuća. Onda sad već krećemo u nekom krugu od 5 ljudi, ali to užasno dugo traje. I sad, sve to vreme, mi idemo okolo, obijamo pragove televizija, gde ja moram da ubeđujem ljude da rade Novog crnog roja. Ja sam u fazonu, ljudi, jeste vi normalni. Umesto vi da jurite mene da to radimo, ja moram da ubeđujem vas da to radimo. Ja to ne kapiram. Pritom, nije baš da radim posla sad u životu, pa mi samo treba crni roja, nego je prosto divno je da ga radimo. Pritom imamo mnogo bolju varijantu nego što možete zamisliti. Luđu i zanimljiviju. Dođe, rekao, do United Medije. Prođemo na konkursu među nekih prvih 512. Među vremenu, United Media ne uradi ništa što je dobila na konkursu, nego sve sporedno. Sad ponovno radimo i to radimo tako što jedino mi snimamo pilot, jer ni United Media nije baš sigurna ni u nas, ni da li će se to dopasti srpskom gledalcu, ni ne znam nija šta. Sve što smo već prolazili milion puta. I sad ćemo morati da hodamo po trnju, da mi dokažemo za izvestan budžet koji je užasan, jer mi nema ni dovoljan broj dana snimanja. Ali to ništa ne prečava. Morat ćemo dokažemo da nešto fercera tek kad dođe pred publiku, pa kad publika kaže ovo je do jaja, e onda će United Media kaže ok. Ali to je sad dug, bolan proces od godinu dana, ako ga uopšte bude. Među vremenu vi se mnogo dobro zabavljate. Među vremenu vidi, nije da se mi dobro zabavljamo. Ti kad radiš sa Rašom Andrićem, nema tu mnogo zabave. Ima tu mnogo posla. Raša Andrić nije čovjek koji dozvoljava da se neko zajebava na snimanju. Bez obzira što to sve zvuči tako poletno i pošto, on je čovjek koji daje zadatke. I čovjek koji traži od tebe da smišlja stvari. I tu nema lufta. Znači, Raša ume da bude i ljut i da se izdere kao juče na mene i da bude prilično, kako bi ti rekao, neprijatelj, dobro, ništa. Neprijatelj, sve u pravu. Raša nikad nije rekao ništa da nije bio u pravu. Da pristoji. Ja za ovih 30 godina. Uglavnom... Ko je sa tobom još? Ludilo sad da ne idem po tvom Instagramu? Ono smo napravili, hoće ti kažem, napravili smo probno snimanje. Iako sam ja, kao jedan od producenata, rekao, ne, hoće ti igra Nataša Ninkovića. I onda mi kaže, a zašto tako na prvu loptu? Kaže, što na prvu loptu? Sve fenomenalni glumci. Jesu, ajde malo da tražimo neke ljude koje nismo videli. A fenomenalni su, a postoje. Onda smo napravili probno snimanje koje je trajalo 2 meseca. Pa smo doveli, onda je Pavle Terzić došao kao jedan divan dečko sa pozorišne... Imamo 3 reditelja. Imamo Rašu, imamo Vladu Petrovića i Pavla Terzića. I vrlo je bitno kad imaš 3 reditelja koji su različiti. Jer tu su, kako bi ti rekao što kaže Ljubinko Drulović, ja u Portu uvek znam ko će da pokupi loptu iza mene, razumiješ? I tu je, dakle, i sad to je vrlo jedna opsežna, ozbiljna... Sad neću sad ja vama da kenjem kako je to nauka. Jer to zvuči jako pretencijsko, ali verujte mi da jeste. Znači, to je ozbiljna. Dakle, to traje 2 meseca. Znači, to su, znaš, dolaze neki klinci koji treba da igra Aleksandra Obrenovića, pa ih sa 17 kratimo na 4, pa sa 4, posle 15 dana na 3, pa s 3 na 2, pa onda moraš se odlučiti za 1. Znaš, ušte pravljenje podele... Videli smo Acu Dimitrijevića iz Klana. Videli ste ovako, videli ste ovo što je sad trenutno podela. Počet ću ajde od sebe da skinem sebe sa vrata. Ja sam kralj Milan Obrenović. Moja žena Natalija Obrenović je Katarina Marković. Bravo. Fenomenalna glumica. Inače, ja sam video kad sam bio kod Vlade Jeftovića na času. Katarina Marković je trenera u Krznu bila pre neki dan ovde. Da, da, ne. I kao to što ta žena može... Ne, ona je Ljubinka Bobić. Ona je Ljubinka Bobić. Da, ali... Pitam iz Kruševca isto kao Ljubinka Bobić. To što ta žena može u sekundi da pretvori iz komedije u dramu, to retko ko može. Ima još veći luda kod nje. Zove se Sanja Marković. I malo je mlađa. Ona igra Dragu Mašin. Aha. Dobro. Pa nije se ništa luđe od Vesne Trivulića bi se pojavilo. Baš, ne, sigurno. Apsolutno. Ništa luđe. Dobro. I rekao si?
Dakle, Sanja Marković, Aleksandra Obrenović, igra Marko Pavlović, takođe fantastični glumac, mladi, sa Peletove klase, koga se još vidio na ispitu Peletom, kad smo išli prvi put Raša i ja da gledamo neki klinic. Tanasija K. Abadžića, Tanasija K. Abadžić je lik koga sam ja originalno trebao da igram, koga je trebalo da igram, a to je onaj, zapravo, to je bio taj crni gruja smešten u ovom vremenu. Dobro. S tim što Tanasije Kabadžić je ono K od Karađorđević, jer njemu je Karađorđević tetak. E sad, Tanasije Kabadžić je niži vojni činovnik na dvoru Obrenovića. Znači, to K se krije kao zmija noge. On, naravno, ima svog slugu Dobrotu Punišića, koji je, naravno, Boris Milivojević. A Tanasije Kabadžić je dobio novog tumača u liku Branislava Trifunovića. To će biti vrlo interesantno, jer Branislav i ja prvi nismo naradili mnogo zajedno, drugo, on će u toj kancelari imati sliku svog pradede, odnosno mene kao originalnog crnog gruje. I to je naravno naše jedino vezivno tkivo sa crnim grujem. Sve ostalo je nešto potpuno drugo i ne zove se crni gruje, zove se zagalje i crne ruke. Apisa, možda najbitniji, najbolje napisan lik u celoj drami igra Ljuba Bandović, naravno. Onda, ko tu još igra? Koga igra Aleksandar iz klana? Aleksandar Dimitrijević je fenomenalna. Aleksandar Dimitrijević igra ulogu koja je varirala. Ona je šetala u podeli od Glogovca do Andrije Miloševića u našim glavama, preko Žike Todorovića i završila kod Aleksandra Dimitrijevića. Aleksandar Dimitrijević igra Pera Todorovića. Pera Todorović je začetnik žute štampe, odnosno tabloida u Srbiji. Pera Todorović je čovek iz Čajetine koji je držao male novine. I koji je prvi put pisao te stvari, sinoć je supruga kapetana tog i tog, viđena sa majorom tim i tim. Smo rekli, bre, da ćemo imati jedan glumački intervju. Ovo jeste glumački intervju, ali, draga moja, gluma i kao dramaturgija je antropologija. Znači, mi se bavimo i ne možeš da ne igraš društvo u kome živiš. Dakle, čoban pre čobana, Vučićević pre Vučićevića, govno pre govna. Dakle, ide uživo, ne može da sečeš, čao. Dakle, druga stvar je, interesantno za njega, on je bio opijumski zavisnik. On je bio prvi registrovani narkoman u Beogradu. Vrlo interesant. I bio je iz Čajetini. I onda mi je Ace tu lego kao budali šamar zato što je on iz Ivanjice. I ja sam rekao svima, uključujući genijalnog Filipa Đurića, znate ko je Filip Đurić? Znamo, bio nam u studiju, to je najluđi intervju koji smo imali u životu. To je Berček Proguta Paja Vujsić. Ja tako to znam. I Filip Đurić igra Pašića. Podala je genijalno. Mislim da je podala genijalno. Podala je jako šarenolik. Bože, nešto liče. To je iza mojih leđa. Izgled kao kolumbijski 16-godišnji ubica Pablo Escobara. Uglavnom, svima sam rekao ono što je vrlo interesantno, donesite svoje domaće naglaske od kuće. Želim da vidim Srbiju u punom cvatu. Jer ovde se radi jedna glupa stvar, tipa rade korene. I sad ti... Izvini, kako ide tvoj originalan samo? Nemam ljubav ja originalan, ja sam odasvud. Pa to kako ti zvučiš, to je tačno. Pa znam, u principu zvučim ovako. Tako, to tako zvučiš. Od uvijek se zvuči ovako, da. Ali Ćale Jagodinac, Keva je Mostarka, kako bi ti rekao, ja sam odrastao u Kruševcu, ali sam dobio za svako bega i šamarčinu odmah. I uglavnom, ali je interesantna jedna stvar, zato što mi živimo u vrlo raznolikom kraju gde su nareči i dijalekti genijalni. Pritom, Bora Stanković je pisao, to su književna dela, to je književni jezik zvanični. E sad ovo što sam čuo da je Milutin uradio u Nečistoj krvi, kao mako je taj Vranjanski. Kako možeš da makneš Vranjanski iz Bore Stankovića? Pa to je kao da makneš jebate ono liverpoolski akcent Beatlesima, budalaština. Ili recimo Šušlik, ono što je uradio u Korenima. Znači ti, ok, Dobrica Ćosić je iz Velikog Golovoda pored Kruševca. Znači, to je izmišljeno selo, neko Moravsko selo. Zna se kako se priča o Moravsko selo. I sad pritom, ne samo to, nego ti imaš ljude koji žive po moravskim selima koji gledaju RTS. Hoće da gleda nešto na svom jeziku, ajde da kažemo. E sad ti mu makneš, to kao svi pričamo književno, kao to je neka upeglana umivena varijanta, jer to je kao neka kompromisna varijanta, idiotska. I sad, ali šta se dešava? Ti sagradiš neko selo, obučeš glumca u neki kožuh. Sad glumac, pošto je inteligentno, intuitivno biće, on se ne osjeća baš sigurno da u 19. veku u nekom kožuhu priča nekim književnim jezikom. Mora malo da pobegne negde. Onda on pobegne po koji negde, ali nabaci neke dužine. Ali onda neku zapadnu Srbiju. Niđe veze. Znaš, to se dešava kad imaš, kad se ne radi dovoljno, kad imaš ljude koji prosto nisu stavili da povuku neke odluke. Malo bitne. Ja sam ovde tražio da svi govore svojim. Znači, vrlo interesantno vidjeti Filipa Đurića koji je donao svoj Kragujevac i Acu Dimitrijevića koji je donao svoju Ivanjicu u dijalogu koji je genijalan. Znaš, to je... To je ono što je... Jedva čekamo.
Jedno čekamo, 15:02 je. Nemoguće. Znači, ja mislim da je to. Pola dva je neki... Ja, Ksenija Pajić, na ovu potku, neko mi je poslao uskoro. Pola dva je neki termin kada je to, kada se lomimo. Bora Milutinović. E, Bora Milutinović je najveća zvezda koju si me ikada vidio. Znate, dve nedelje sa Borom Milutinovićem u Mexico City-u, ja sam gledao strašne stvari. Ja sam gledao čoveka kako zaustavlja kola u kružnom toku i izlazi i klanja se ovako ispred našeg auta. Nemoš se shvatiti. Mislim, šetao sam sa Đokovićem po svetu, šetao sam sa Divcem po svetu, ovo nikad nisam vidio. I sa Stefanom Jelenkovićem, njega si na početku, rekao si to ti je ratni drug. Rekao si i ti da ideš, rekao si i gde ideš. Hvala ti što si bio. Hvala ti što ste me pozvali. Maja, si lud. Dođi opet, kad nemaš probu. Nemoj, zovite, morate me zovete. Sedi, čoveče, samo se odjavimo. Imamo nešto za kraj? Dragi gledalci, oni hoće se odjave, to je, sad će oni nešto... Samo ugasite televizor. Vidimo se sutra i danas. Vidimo se sutra i danas. Ako ustanete, koja kamera, stane, čao. Može?